Mirza Selimović, Stevan Anđelković i Igor Simić sećaju se i pevaju pesme onih kojih više nema, a nekada su bili gosti emisije Balkanskom ulicom. Balaševića, Džeja, Merime, Montena, Tozovca, Rokvića, Šaulića i Akija. Koliko sam željan usana tvojih, šta će mi sećanje na nju kad ljubavi nema više. I vidiš već sam tu na pola puta, sad mi trebaš ti, budi vodič moj kroz mutne predele. Hej. Balkanskom ulicom sa Vesnom Dedić, nedeljom u 16.30 na Blic televiziji.